S obzirom da smo imali veoma kišno leto i kišni period, lubenice su u bostanima u Dobriču baš onako izrasle velike, pa su se i bostanđi imali čime pohvaliti na bostanjadi u Mekišu. Pre te bostanjade održana je prvi put bostanjada u Pejkovcu i još jednom dobričkom naselju, negde krajem jula. Dan kasnije je trebalo se održi u Mekišu, bila je najavljena, međutim zbog loših vremenskih uslova bostanjada je tada odložena i održana je prošle nedelje, tačnije prošlog vikenda. 14. po redu, tradicionalna bostanjada u Mekišu, Vukić Slaviša se pojavio sa lubenicom od 18 kg i 600 grama i pobedio. Na drugom mestu je bila lubenica Silvane Živković koja je imala 18 kg, a treće mesto je zauzeo Denis Vukić koji je imao lubenicu tešku 17 kg i 600 grama. Na toj bostanijadi za najboljeg proizvođača proglašena je Olivera Dikić iz Mekiša. Inače, svi koji su učestvovali, tačnije pobednici u takmičenju za najtežu lubenicu su takođe iz Mekiša. Treba reći da su goste i sve prisutne zabavljale zvezde Granda, tačnije Kristina Jovanović i Jelena Gerbec koje su te večeri po drugi put nastupale u Mekišu. Prvi put je trebalo kada je bila zakazana bostanijada 28. jula, pa je odloženo zbog nevremena ili bolje reći zbog loših vremenskih uslova. Veliki broj ljudi, kako iz Mekiša, tako i iz okolnih mesta, se okupio u nedelju i ispratio tu 14. po redu bostanijadu u